Još jednom pozdrav svima, dragi moji prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal. Nastavljamo sa Svetim evanđeljem po Luki, 21. poglavlje, Udovičina lepta, Hristov govor o razorenju Jerusalima i njegovoj budućnosti. Ovde imamo, dakle, u 21. poglavlju jedan poduži govor Hristov, kojeg imamo i u evanđelju po Mateju u 24. poglavlju, da imamo opis znaka njegovog drugog ponovnog dolaska, i Luka je ovde takođe stavio akcenat na neke detalje koje nije naglasio evanđelista Matej. Pogledavši pa gore, vide bogate gde meću priloge svoje u haznu Božju. Mi znamo da je još u staro vreme napravljen kovčeg, koji je prosečeno dozvol kao kasica, gde su ljudi dolazili i stavljali u tu kutiju, u haznu, novac, to je zlato ili novčiće, koji su bili hramski novac, koji su uglavnom koristio za održavanje hrama i za popravke koje su bile potrebne u hramu. I vide onda jednu siromašnu udovicu koja metnaše onda dve lepte. Ona je imala ta dva novčića, te dve lepte su bile dovoljno da kupi hleb, mi bi rekli hleb i mleko za taj dan, i to je sve što je imala. Nije imala nikakav novac, nikakve zalihe novca, ništa na računu, ništa na bankomatu nije mogla da podigne, do duše to nije bilo u to vreme, šalim se malo, ali prosto nije imala nikakvu, to je bilo sve, sam njen finansijski imetak koji je ona imala. I reče, zaista vam kažem, ova siromašna udovica metnu više od sviju, jer su ovi metnuli u prilog Bogu od suviška svojega, ona od sirotinje svoje metnu svu hranu svoju što imaše. Oni su davali višak novca kojeg su imali, i onda su, koji su bili bogati, oni su davali bogate napojnice, više novca su stavljali, a ona je dala sve što imala. Niko tih bogatih nije dao sve što ima, jer onda ništa ne bi imao. Tako da je ona dala, kaže Hristos, više od svih. I zapravo, kada dajemo Gospodu, ne meri se to prema onome koliko smo mi dali, nego koliko smo se žrtvovali, to jest koliko nas je to, mogu slobodno reći, bolelo. Jer ako dajemo od suviška, onda ništa nismo posebno dali, to nam je neki višak koji smo mogli da iskoristimo za neku svoju zabavu, evo, hajde, mi ćemo to priložiti za Gospoda, za propovedanje evanđelja, za zidanje hramova ili šta god je potrebno kada govorimo o Hristovoj crkvi koja je na zemlji, jer crkva je skupa stvar, propovedanje evanđelja je skupa stvar, sama Biblija recimo, koju njeno štampanje, njeno prevođenje, to je prilično skupo, potrebne su štamparije, potrebno da se to uradi, sve to košta i sve ostalo vezano za propovedanje evanđelja. To je dosta skup proces, nešto što dosta košta, i taj novac, ti prilozi koji se daju, se uglavnom koriste za propovedanje evanđelja, koje uključuje i zgrade, i objekte, i ljude, i infrastrukturu, i mnogo toga što to sve košta, i to uopšte nije jednostavno. Primera radi, to nije mnogo povezano s propovedanjem evanđelja, ali eto, hram recimo koji je zidan u Beogradu na Vračaru, hram Svetog Save, koji je jako skup, ta građevina je basnoslovno skupa, gradi se već decenijama, da ne kažem stolećima, odavno je to počelo i još uvek nije sve gotovo, evo sada je to negde pri kraju, ali su bila potrebna ogromna sredstva, zaista ogromna sredstva, da se taj objekat sa svim svojim pratećim i svim onim što treba da bude kada se polako privodi kraju. A koliko je takvih hramova potrebno, koliko je potrebno građevina, koliko je potrebno Biblija da bi došlo u ruku ljudi koji žele da ih čitaju. Primera radi, muslimanski svet, zatim istok gde su budisti, hinduisti, oni, mnogi od njih i nemaju pojma da postoji Biblija, mnogi nisu nikada čuli za Hrista, nemaju pojma da tako nešto postoji. I zaista da bi se dosegli ti ljudi, da bi se dosegao narod koji nikada nije čuo za Mesiju Spasitelja, potrebna su velika sredstva i potreban je veliki novac i potrebna je velika hrabrost da se ode na tom prostoru, jer ti ode glava kod šale, prosto to tamo ti, ma oni te začas počiste, zato što Satana ne da svoj prostor tamo gde su budisti, hinduisti, on ne želi da ljudi čuju za Hrista, jer oni su odavno pečeni
za njegovo carstvo koje će svejedno biti uništeno. Isto tako je u hramu donošen novac koji je korišten za hram, za levite, za svešteničku službu, koji je imao svoju svrhovitost, i sada Hristos govori o tome da su ovi bogati stavili svoj višak, ne da ih boli nego ono što su imali višak, a ova siromašna udovica je stavila sve što je imala za to. Jer svi ovi metnuše u prilog Bogu od suviška svojega, ona od sirotinje svoje metnu svu hranu svoju koju imaše. I kada neki govorahu za hram da je ukrašen lepim kamenjem i zlatom, reče Hristos. Hram u vreme Iroda koji je bio tu i u vreme Hrista je bio zaista remek delo. Bio je ukrašen i zlatom i to je bilo nešto prelepo, sa prelepa građevina. Jednostavno, da ne kažemo jedno od sedam svetskih čuda, ali što se tiče hramova, ništa što je bilo na zemlji izgrađeno nije moglo da se uporedi sa hramom u Jerusalimu. Iako je bio manji od Solomonovog, bio je velelepan, bio je prekrasan. I kaže njima Hristos, doći će dan u koje od svega što vidite neće ostati ni kamen na kamenu koje se neće razmetnuti. Ovo što vidite, ovu lepotu ovoga hrama, dolazi dan kada će celi hram, hramska gora, biti razorena u potpunosti. A on reče, čujte se, i zapitaše ga govoreći učitelju, kada će to biti i kakav je znak da će se to dogoditi. Kada će ovaj hram biti razoren i kakav je znak da se to dogodi? On reče, čuvajte se da vas ko ne prevari, jer će mnogi doći u moje ime govoreći ja sam, i vreme se približi, ne idite dakle za njima. U vreme kada je Hristos propovedao evanđelje, nešto pre i nešto kasnije bilo je još i drugih osoba koje su za sebe tvrdile da su Hamašijah, da su Mesija. Hristos kaže da će doći mnogi u moje ime govoreći ja sam, Hajah ili Anohi, i ne idete za njima jer to su prevaranti. I kada čujete ratove i bune, ne plašite se, sve to treba najprije da bude, ali još nije tada kraj. Ratovi i bune. I zaista, istorijsko vreme, kada posmatramo zadnjih 2000 godina, bilo je preko 2500 ratova. No, gotovo sve vreme se ratuje i nema prestanka, manje ili više. Tada im reče, ustaće narod na narod i carstvo na carstvo. I ono što će prethoditi drugom slavnom Hristovom dolasku jeste da će ustati narod na narod i carstvo na carstvo, i zemlja će se tresti vrlo po svetu i bit će gladi, gladi, to je nešto što sada govorimo o ovoj takozvanoj nestašici hrane i poskupljenje hrane. I nije prvi put da je bila glad, bilo je toga i ranije, i bit će gladi i pomori, boleštine, kad je glad uvek su tu i boleštine, i strahote velike i znaci bit će na nebu. Kad se kaže strahote, ovo leto, ja mislim, evo i sada možete pratiti na nekim YouTube kanalima gde se sakupljaju te nesreće širom sveta, strahote koje se dešavaju, poplave, klizišta, zemljotresi, pucanje zemlje i svačega lošeg, i strahote velike i znaci bit će na nebu. Također su tu znaci na nebu, kad govorimo o znacima na nebu, tu imamo različite fenomene koji se dešavaju, dva sunca se vide, pa onda imamo tu koronu koja, kada sunce svetli, vidimo ocije, zapravo to je ocije od kupole, i mnogo toga što se može vidjeti prosto ukazuje na to da zaista svet ulazi u jedno apokaliptičko vreme, eschatološko vreme, vreme pre drugi slavni Hristov dolazak, i ovde vidimo sam Hristov govor koji je evanđelista Matej zapisao na jedan način, ovde vidimo da Luka daje još neke dodatne detalje tome. A pre ovoga, metnuće vas na vas ruke svoje i goniće vas i predavati u zbornice i u tamnice, vodiće vas pred careve i kraljeve zbog imena mojega.
Mnogi od vas koji ste na strani Božoj, bit ćete hapšeni, bit ćete vođeni pred careve u tamnice zbog Hristovoga imena. I zaista, progonstvo zbog imena Hristovog traje od vremena kada su Hrista progonili, pa posle su progonili apostole, pa su onda progonili Hristovu crkvu nakon 100. godine, a onda je došao Konstantin pa je proglasio hrišćanstvo državnom religijom, a onda to hrišćanstvo koje je postalo državna religija je propalo i udaljilo se od Gospoda, pa je ono progonilo hrišćane koji su želeli da žive onako kako Božja riječ uči. I danas se to slično dešava, svi oni koji hoće pobožno da žive u Ješui Hamašijah, u Hristu, bit će gonjeni i zaista hrišćanske crkve, te dominantne velike, prosto su se daleko, daleko udaljile od Hrista i gotovo da nemaju skoro pa ništa zajedničko sa njim. I to će vam se sve dogoditi, kaže Hristus za svedočanstvo. Metnite u srca svoja da se prijeme pripravljate kako ćete odgovarati. Kada vas odvedu pred careve, pred vlastelje, nemojte razmišljati kako ćete odgovarati, jer ću vam ja dati usta i premudrost koje se neće moći protiviti ni odgovoriti svi vaši protivnici. Bog će dati mudrost onima koji budu morali da odgovaraju pred careve, mudrost koje se ne mogu nikako protiviti. I naravno, kada posmatramo Stefanovo suđenje, kada posmatramo Pavlovo suđenje i argumente koje je Pavle iznao, oni nisu imali nikakav odgovor na to, ali su imali silu da mu odseku glavu i naravno to su učinili. I predaće vas roditelji i braća i rođaci i prijatelji i pobiće neke od vas i svi će omrznuti na vas zbog imena mojega. Oni koji su Božji bit će omrznuti Hristovoga imena radi, zato što su odabrali da hodaju za Hristom, a ne za globalnim poretkom, globalnim stavom većine koji ide s putem kojim ide. I svi će omrznuti na vas zbog imena mojega i dlake s glave vaše neće poginuti, trpljenjem svojem spasavajte duše svoje. A kada vidite da Jerusalim opkoli vojska, i to se odnosi na ono opkoljenje koje je došlo od strane Vespazijana, onda znajte da se približilo vreme da opusti Jerusalim. Tada koji budu u Judeji neka beže u gore i koji budu u gradu neka izlaze napolje i koji su napolju neka ne ulaze u grad. I zaista Vespazijan je došao, opkolio Jerusalim i onda je bila neka pobuna na nekom drugom mestu i on se vratio od Jerusalima sa svojom vojskom. I svi oni koji su bili na gorama, oni su bežali od Jerusalima, oni koji su bili u Jerusalimu, kada su se otvorila vrata Jerusalima i krenuli u poteru za Vespazijanom, za Rimljanima, hrišćani su napustili Jerusalim i oni koji su bili izvan Jerusalima više se nisu vraćali unutra. I naravno došao je Titus posle toga i opsada je trajala poprilično dugo, sada ne pričam šta je sve bilo, bilo je tu kanibalizma. I naravno, Jerusalim je spaljen, hram je spaljen i uništen i oko 1,5 miliona ili do 2,5 miliona, sada ovakve i onakve brojke postoje, ljudi je pobijeno u vreme Titusa 70. godine nove ere kada je Jerusalim bio razoren i tada su se ove reči Hristove u potpunosti ispunile. Jer su ovo dani osvete da se izvrši ono što je napisano. Ali teško trudnicama i dojiljama u te dane, jer će biti velika nevolja na zemlji i gnev po narodu. I pašće od oštrice mača i odvešće se u ropstvo po svim narodima, Jerusalim će gaziti neznabošci dok se ne navrši vreme neznabožaca. I zaista neznabošci imaju svoje vreme. O tome sam govorio u jednom od nekih ranijih videa. Gospod je ostavio vreme za neznabožačke narode. I oni imaju svoje vreme kada mogu da rade to zlo i sada je ovo vreme kada neznabošci mogu da rade to što su zamislili, ali kada im istekne vreme onda dolazi Gospodnja kazna i njegovo uništenje.
I pašće od oštrice mača i odvešće se u ropstvo po svijem narodima, Jerusalim će gaziti neznabožci dok se ne navrši vreme neznabožaca i bit će znaci u suncu i u mesecu i u zvezdama i ljudima na zemlji tuga od smetnje, od huke morske i od talasa. Bit će znaci u suncu i u mesecu. Kaže tamo tekst u Otkrivenju da će suncu biti dato da prli ljude ognjem sedam puta jače nego inače. Mesec će biti crven kao krv u zvezdama, jer će zvezde spasti s neba na zemlju i među ljudima na zemlji tuga od smetnje, od huke morske i od valova, jer će se i sile nebeske pokrenuti i ljudi će umireti od straha i od čekanja onoga što ide na zemlju, jer će se i sile nebeske pokrenuti gore, iznad naših glava, gde je kupola, tu će se mnogo toga dešavati. Morski talasi kao u vreme Lisabonskog zemljotresa će biti ogromni, bit će ljuljanje zemlje ogromnih razmera i to će biti haos kakav svet nije video. I tada će ugledati Sina čovečega gde ide na oblacima sa silom i slavom velikom. Toliko će biti promena da zemlja više neće biti niti geografija koju smo zapamtili na određenim geografskim područjima gde smo živjeli, neće biti prepoznatljiva. Apsolutno će sve biti izmenjeno. A kada se počne sve ovo zbivati, gledajte i podignite glave svoje, jer se približuje izbavljenje vaše. I kada se to dešava, sile nebeske na nebu, huka morskih talasa, ogromno tresenje zemlje, sunce koje žeže sedam puta jače ljude ognjem, kako kaže tamo i žakaku jezik je svoj od bolova svojih i ne pokajaše se i tako dalje. I onda dolazi sedma čaša gneva i to je zapravo drugi slavni Hristov dolazak. I kazujem priču, gledajte na smoku i na sva drveta. Kada vidite da već potereju sami, znate da je blizu leto. Dakle, kada lišće se otvori na drveću, tamo negde druga polovina aprila, maj mesec, onda ozeleni gora, bukova šuma, hrastova šuma, onda znate da je blizu leto. Tako i vi kada vidite ovo da se zbiva, znajte da je blizu Carstvo Božje. Kada svi ovi događaji, bilo je pojedinačnih događaja ovakvih tokom istorije, ali kada sve to počne masivno da se dešava, onda znajte da je blizu Carstvo Nebesko, to jest izbavljenje vaše. A ovo leto je leto gde vidimo da se sve to već masivno dešava. Znaci na nebu, znaci u suncu, znaci u mesecu, znaci u talasima, znaci u zemljotresima. Nema šta nema od tih znaka, skoro pa su svi tu, ali tek je ovo zagrevanje, tek sledi ono pravo. Zaista vam kažem da ovaj naraštaj neće proći dok se ovo ne zbude. I zaista naraštaj koji je bio i slušao reči Hristove o razorenju Jerusalima i svemu tome nije prošao i oni su videli taj naraštaj koji je tada živeo, je video razorenje Jerusalima. Naravno, Pavle je pogubljen pre toga, apostol Petar, mi nemamo u poslanicama, jedini koji je to video i preživao razorenje Jerusalima je Jovan. Ostali apostoli su završili pre toga izgleda svoj život, sudeći po poslanicama kada su pisane. Nebo i zemlja proći će, kaže Ješua Hamašijah, ali reči moje neće proći. Ali se čuvajte da kako vaša srca ne otežaju žderanjem, pijanstvom, brigama ovoga sveta i da vam ovaj dan ne dođe iznenada. Čuvajte se da vas to ne zatekne iznenada, jer to će biti problem. Jer će doći kao zamka na sve koji žive na ovoj, na svojoj zemlji. Stražite dakle jednako i molite se Bogu da biste se udostojili uteći od svega ovoga što će se zbiti i stati pred Sinom čovečim. Najveća briga sveta danas i ljudi ne treba da bude da li će biti energetska, plinska, kriza u gorivu ili kriza u hrani, nego da li smo spremni za susret sa carem na carevima ili nismo. Stražite jednako i molite se Bogu da biste se udostojili uteći od svega ovoga što će se zbiti i stati pred Sinom čovečim. To je najvažnije za čoveka. I danju učaše u hramu i noću izlažaše i noćevaše na gori koja se zove Maslinska. I sav narod dolažaše izjutra k njemu u hramu da ga slušaju. Ljudi su uživali da slušaju Hristovu besedu, njegov govor, propovedanje i da prosto naprosto upijaju Hristovu.
lepotu reči Božje i istine Božje koje on otkrivao. I u Lukinom evanđelju 21. poglavlja je otkriveno zaista neki bitni znaci koji su vezani za njegov ponovni dolazak. I kada spojimo Lukino evanđelje 21, kada spojimo Matej 24 i Marko, tekst koji je tamo zapisan, sad ne znam tačno u kom je poglavlju tamo, onda dobijamo jednu celovitu sliku onoga što će se dešavati pred drugi slavni Hristov dolazak. I kada propustimo svet koji danas vidimo kroz prizmu Luke, Mateja i Marka i knjige Otkrivenja i knjige proroka Danila, mi vidimo da živimo upravo prezent tog vremena pred drugi slavni Hristov dolazak. Zato je bitno da budemo budni i spremni, da možemo da dočekamo spremno našeg cara, da budemo gotovi, da nas ovo taj njegov dolazak ne zatekne iznenada kao lupež koji dolazi po noći, koji dolazi kada se čovjek najmanje nada. Ti nas, Gospode, blagoslovi da u ovom vremenu haosa možemo biti na tvojoj strani, da prepoznamo vremena i času u kojima živimo, da prepoznamo znake koje si nam ti otkrio i da ne budemo nespremni u dan kada Hristos ponovo dođe ti i učini da naša srca, naši domovi, naše porodice, da mi budemo spremni, da te spremno dočekamo i da spremno sa tobom krenemo u tvoje carstvo. A tebi, Gospode Bože, naš silni, sveti i uzvišeni, slava, sila, moć, čast neka je na svemu ime ljubljenog Sina Hrista, do veka večne, u sve vekove vekova. Amen. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.